Ministar prosvete, nauke i tehnološkog razvoja Mladen Šarčević ocenio je da ne treba da se pomera upis i da su osnovci i srednjoškolci u istom režimu, te da niko nije favorizovan tako što uči na neki drugi način. U izjavi za Tanjug najavio je značajnu podršku maturantima do kraja maja, tako da mogu da se pripremaju i bez privatnih časova. Ništa nećemo raditi bez dogovora sa predstavnicima konferencije Univerziteta Srbije, rekao je Šarčević. Dodao je da je pre nekoliko dana napravljena zajednička radna grupa sa studentima zbog njihovih zapažanja da nisu svi profesori na vreme krenuli sa online nastavom. To se, objašnjava ministar, desilo iz tehničkih razloga ili zbog interneta. Ističe da je najvažnije to što se održava kontinuitet nastave, pri čemu, kaže, veliki broj fakulteta već daje zadatke za prijemne ispite. Rekao je da se na pojedinim fakultetima dešavalo da ostane mnogo upražnjenih budžetskih mesta, te je ministarstvo pokrenulo inicijativu da se to više ne dešava. Neće se smanjivati broj mesta, već će se ona bolje preraspodeljivati, rekao je ministar prosvete. Šarčević objašnjava da se na nekim fakultetima nude mesta koja studenti ne žele i koja se ne popunjavaju. Napomenuo je da se ministarstvo ne rukovodi samo time šta studenti žele, već da prati i tržište rada. U tom smislu je, kaže, napravljen zajednički tim predstavnika Nacionalnog saveta za visoko obrazovanje i ministarstva, koji je za metodologiju rada uzeo prosek upisa u poslednje 3 godine i na visokim strukovnim akademijama i na fakultetima. Obnovljen je online rad te grupe, koja će svoj posao završiti do druge polovine aprila, rekao je Šarčević. Dodaje, tada će javnost obavestiti o tome kada će kvote za upis brucoša predati vladi.